Neko ulazi. Da. Neko ulazi. Ja mislim. Ja. Možda nam vrate Uroš. Da. Daj Bože. Ova igra niko ne izlazi. Da vidiš što radi. Neki novi vrat. Pažnja je obraćena. Pažnja je obraćena. Ovo je vratno gesto. Nemo da mi diraš jagode kogoda si. Ovo je gesto. Soku zove ovo. A otišle su već jagode, znaš. Nisu ni sad ih setka. Da nije ona zmija od 5 metara. Da nije to da će se. Pa naravno da dodam. Kroš, evo je vrati neko. Troje koncert. Ne, oni. Čekaj! Ko je to? Sad? Govori veliki brat. Veliki brat poziva Topa i Maju Volk u ispovedovnicu. Majo, ljubav, ljubav, da odite. Majo, rodila se nova ljubav. Ide. Sve su nas provalili, majke, ove kamere sve zabeležavaju. Giljo, sestro moja. Jedna gola noga, jedna koža. Jo, bravo, škale. Eto ćemo mi da budemo neki par za ovo. Da. Za ovo. Sad ćemo da igramo Crazy tango. Crazy Summer Dance. Naučit ćete da igraš argentinska. O, dragi. Dragi... Balkan sam... Već sam počeo se smijem. Joj, sa šta... Zdravo, Majo. Zdravo, Tope. Zdravo, veliki, veliki, najveći brate na svetu. Veliki brat vam čestita, jer od ovog trenutka vi ste učesnici spektakularnog muzičkog takmičenja koje se zove Balkan Song Contest broj 4. Koji će se držati? Veliki brat vas je podelio u 5 grupa. Obratite pažnju na velikog brata. Da, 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 izvijem, volite. Izvijem, moja Maja je malo nestašna, zaljubila se. Majo, Majo. Šta da ti kažem? Dakle, moje ime tako. Veliki brat se podelio u 5 grupa. Dobro. A svaka grupa će izvesti finalne večeri po jednu ili mix 2 pesme. Dobro. Grupe su Ava, Soraja, Željko i Slavko, koji će izvesti Italijanu. Dobro. Druga grupa, tres par, su Boban i Aneta, koji će izvesti mix Miljacka i Ludak kao ja. Pročitaj dalje, Tope. Wendy, Cindy, Nevena i Žarko će izvesti numeru Gangnam Style. Maja Nikolić i Milić, mix Zajdi Zajdi i Smooth Criminal. Majo, pročitaj poslednji par. A Maja Volki, Top, daleko si. Hoćemo mi čuti te pesme? Majo, oni vada da ne znaš. Ja ne znam ovo... Pa ja znam da je na španskom, možda bi znao. Ali ne znam, da, koja je, ima... Biće prilike ima. Da vas veliki brat to. Malo i muzički edukuje. Ja sam uvek za edukaciju. Ko peva, sam može... Ko peva, ko peva daleko si? Aca Lukas i Ivana Selakov. A onda ne znam sigurno. Ne znam, to nikom čuo. Da. Dobro, ne znam. Svakako, veliki brat vam želi s veliku sreću i da nek najbolji pobedi. A reči? Hvala, dobit ćemo sve. Sve ćete dobiti, imate vremena. Ne, imamo 5 dana, čoveče. Morate da budete profi, spremni sa sve koreografijom, kostimom, muzikom, pevanjem i sl. Jeeej! Brate, ja da te pitam, brate, jel ćemo moći da ovaj, to dobro da uvežbamo, brate? Mislim... Bez brige. Maš, brate. Po izlasku iz spovedovanice pročitajte tekst ostalim ukućanima. Hvala. Hvala, brate. Sada možete da napustite iz spovedovanice. Ćao. Dakle, čuli ste, spektakularno muzičko takmičenje će se održati ove nedelje u kući Velikog brata i krajem nedelje gledat ćemo svi zajedno nastup naših ukućana. Treći ukućanin koji je napustio kuću Velikog brata je Uroš i to vašom odlukom. Njega ćemo gledati za 7 dana u VB magazinu. Vi ne propustite večeras uživo uključenja u kuću Velikog brata, sutra dnevni pregled i naravno vidimo se već ove nedelje ponovo. Prijetno i doviđenja. Dragi gledaoci, sutra u 7 u novo